Ćao Milena, hvala ti što si izdvojila svoje vrijeme za razgovor sa nama. Htela bih čisto da te pitam prvo kako si, kako provodiš vrijeme u izolaciji i kakva je generalna situacija u Düsseldorfu gde si ti sada? Ćao Majo, hvala ti što si me pozvala na ovaj mali chat. Obzirom da su nam razgovori vrlo korisni ovih dana, ja ću ti se zahvaliti na razgovoru, zato što je to nešto, mislim da je to jedini izvor u stvari socijalnih odnosa i inspiracije koji možemo da koristimo. U Düsseldorfu je nešto blaže stanje, koliko sam ja razumela, nego kod vas. Nemamo tako rigorozne mere i možemo da se krećemo još uvek, mada vidim da su ljudi vrlo uplašeni i da prate situaciju i da uglavnom ne mrdaju iz kuće. Uglavnom svi ostaju u nekom kućnoj izolaciji. Da, vidim da si ti trenutno u ateljevu, da koristiš svoje vrijeme za rad. Da li je ova situacija na neki način poremetila tvoje dosadašnje planove i da li koristiš ovo vrijeme onda za taj neki dodatni rad i pripremu izložbi kada se završi ova situacija? Pa, ono što ja radim trenutno nema puno veze sa tim stvarima, ali evo ja moram da kažem da ja u svojoj 33. godini sam počela da učim kako da koristim svesku za pisanje, tako da sve lepo stane na jednoj stranici. I mislim da je to u stvari, da je ovo vrijeme prilika da se nekako skoncentrišemo na neke stvari koje ili nismo stigli da uradimo ili uvek stoje negde po strani. Iako smo naravno svi, mislim da smo svi vrlo, nije nam sve jedno zato što nemamo neki odnos sa ljudima na koji smo navikli i eto, situacija nije sjajna naravno, kod bilo koga. Da, s obzirom da se ti u svojim radovima nekako dosta baviš tim interpersonalnim odnosima, konkretno i sada u Galeriji Novembar na našoj izložbi Desiring Machines imamo tvoje radove, a to je serija emotikona koji su urađeni u betonu i koji na neki način pozivaju i posetioce da ih pomere, s obzirom da oni su izrađeni od betona, imaju oko 40 kg, da bi osetili težinu emocije koja nekako svakodnevno u četovima ili u toj viralnoj komunikaciji šaljemo i nekad nije to povezano baš uvek sa našim emotivnim stanjima. Da li misliš da će ova situacija, da kažem, pandemijska i izolacija i karantina dodatno uticati na te interpersonalne odnose naše? A pošto je to trenutno jedino sredstvo koje mi imamo u stvari, da jedni sa drugima razgovaramo, mislim da počinjemo stvarno da možda razumemo potencijale tih u stvari dizajniranih, da kažem, reči. Interesantno je da sam ja sa ovim nekim komšijom preko puta ovih dana razvila nekakav jezik na prozoru, u kafu, gde se mi sretamo, na primjer, ujutru i onda tako razgovaramo i pokušavamo da objasnimo stvari, ali meni je zanimljivo da ja stvarno pomislim kako, na primjer, prevesti neku reč ili rečenicu i onda prvo što mi pada na pamet je taj chat u stvari i onda pokušavam da oponašam ili te znake ili skoro, na primjer, nisam umela da prevedem neće grom kopriv ili tako nešto slično što je vrlo zahtevno kako bi to moglo da se kaže. I onda isto to mi je pomoglo da shvatim koliko mi iz nekog ličnog aspekta u stvari gledamo na komunikaciju i koliko nije uopšte lako da se prilagodimo nekom globalnom sistemu komunikacije, ali je zanimljivo i veliki izazov, moram da priznam. Tako da, eto, i to me tera da razmišljam o tim znakovima još dublje negde, nego što jesam već, ali... Pa da li će onda ova situacija dodatno uticati na tvoju inspiraciju i da li već imaš u najavi nešto što ćeš prevesti u neko umetničko delo? Pa ja gledam za sada da vodim evidenciju tog jedinog razgovora koji imam na prozoru,
ali naravno imam u planu još neke stvari, ali eto, ja se tu uvijek igram, pa onda te stvari potrebno im je da dišu vremenom i da same nađu neko svoje mesto, naravno. Kasnije, u prostoru ili na papiru. I za kraj, šta ćeš prvo uraditi kada se ova situacija završi sa karantinom? Šta ćeš prvo prosto uraditi u tom normalnom, da kažem, našem funkcionisanju, ono što ti sada posebno nedostaje? Pa mislim da moram da priznam da mi sport jako fali, zato što imamo to neko društvo tamo koje je stvarno super tim i nekako smo razvile jako lepe odnose i onda najverovatnije ću otići prvo u studiju na akrobatiku, a onda sve ostalo. Ali eto, ne znam jednostavno šta bih pre. Super, hvala ti puno što si izdvojila vreme. Hvala ti puno na razgovoru, čujemo se, budi zdrava, ostani zdrava pre svega i čujemo se uskoro. Hvala, takođe, Majo.